Ej, kad si zadnji put jela plazmu mlijeko? Ima 2 godine. Što? Nemam pojma. Nismo imali para da kupimo. Te bahato sipaj još malo, što se tako vaju? Treba više. A sipaj, brate. E, bravo se. Da snimimo domaćicu. Ajde, sine, pa mogu da se udaš. Poradima, ne poradim boj. Jeli, hoćeš da podeliš ovo sa fanovima recept za tvoju plazmu i za tvoje milk? Ne. Samo 2 sastojka, znači, čekaj da te pitan, samo 2 sastojka, znači, idu. Da. Je li tako? Znači, šta stavljaš prvo, molim te? Znači, reci nam da znamo, razumeš, da ljudi mogu da budu upućeni. Da li prvo ide mlijeko, ili prvo ide kašika, ili prvo ide plazma? Ne, prvo ide malo plazme, pa malo mlijeka, pa plazma, pa mlijeko. I, čekaj, mešaš, zagrevaš nešto? Ne, hladno, tako se jede. Hladno, naravno. Mlijeko koji treba... još jede toplu plazmu i mlijeko? Pa, otkud znam, ne znam, pitam. Ja to nikada nisam pravio, brate. Lepo izgleda. I onda i miriše. Nikako miriše. Brate, ne mogu ovo, brate, daj neko meso, brate. Ima meso unutra nego. Nemoj to da mi radiš, vidi ga. Nemoj pokojni otac vezivao za drvo i kamenova, pa što mi fali? Emotional, damn it!